Ćao ljudi, nova sezona, novi recepti, čekat će vas puno korisnih savjeta i sjajnih recepata naravno. Htjela bih da se zahvalim sponzoru koji nam je obezbedio moderne i funkcionalne Tesla uređaje sa kojima ćemo spremiti svašta nešto. A sada je vreme da najavim svoju gošću za danas koja će nam pokazati kako zdrava hrana i te kako može biti ukusna. Karolina, dobrodošla. Hvala Mila, bolje te našla i hvala na pozivu. Htjela bih sada tebi da prepustim ovaj moment da se sama najaviš, da kažeš našim pratiocima, odnosno i gledaocima, gdje mogu da te nađu, kako da te zaprate i šta ćemo to danas da spremamo. Odlično. Prvo, da izrazi veliko zadovoljstvo, baš sam ushićena što ću danas sa vam podeliti svoj recept koji inače pravim u svojoj laboratoriji sirovih poslastica. U pitanju je Karolina's Raw Lab na Instagramu i na Facebooku. Konkretno pravim poslastice koje su prevashodno brze i lake. I sirove. I sirove, svakako. I koriste su uglavnom vrlo jednostavne namirnice i ono što je najvažnije, prirodne. Kada smo već kod ukusnog i zdravog, danas pravimo jedan super recept. U pitanju su sirovi mini tartovi od bele čokolade i borovnice. Za početak ćemo istopiti... Ti samo smanji vatru koliko ti treba. Tri kašike kokosovog ulja. Dobro. Ja inače... Je li uvijek topiš na ringli ili ponekad u mikrotalosnoj? Sad me zanima da li koristiš mikrotalosnoj. Pa mislim, ne koristi mikrotalosnoj, nekako je meni barem lakše jednostavno za rukovanje da koristim, da topim u šerpici ili u džezvi, šta god imate kod kući i kako god da vam je lakše. E sad, kad smo istopili kokosovo ulje, ono prvo što sledi jeste pripremamo koricu za tartove. E, ovako, znači obložit ćemo, to jest namazat ćemo, ja to radim uglavnom prstima, nekako mi je lakše. E, kada smo ovo završili, krećemo sa akcijom. Sve što je potrebno za pripremanje ove sirove poslastice jeste blender. Za početak krećemo u akciju. Dodajemo u blender 1,5 šolju, to je neki odmer. Šolje je prilike oko 200 ml. Tako je. Nadam šolje mogu bude i veća u ovom slučaju. Za čaj, recimo da to bude ovsenih pahuljica. Dobro. I dodajemo pola šolje oraha. Dobro. To je trenutno što je potrebno za... pripremu korice, tako je, i blendamo na krupnije, znači ne želimo previše da samelimo zato što ćemo dodavati i ostale sastojke. Dobro. E, kada smo to završili, u to dodajemo otprilike negde 12 svežih urmi. Dobro, očišćenih prethodno, naravno. Tako je, naravno. Da se neko ne zanese. Svakako. Dobro. I malo ekstrakta vanilije. Eto. Dobro. Može i svež topić. Može. Svakako, semenkice. Može, svakako. Uvijek što je zanimljive za grickanje. U zdravoj hrani. Dobro. I kada sve to završimo, mi želimo sad da postignemo takvu teksturu da potpuno dobijemo taj moment smese da je bukvalno glatka i mokra kao pesak. Kao za cheesecake? Jest, jest. Odličan ti taj blender pomeri. Da, nema šta, zaista je čudo. I naravno u sve to dodajemo i prethodno istopljeno kokosovo ulje. Kako bi smesa bila, naravno, kompaktnija. Povezalo smesu da ne bude osipljiva mnogo. Jeste, jeste, jeste. Dobro. Da ne bude kao rasuti pesak. Da. I završnica. Tako je, tako je. I to bi bilo to. Nakon što smo dobili željenu smesu i njenu strukturu. Eto, možda i kašika, ti je lakše da... Lakše mi je ovako silikonskom lopaticom, da ne bih naravno tupili nož od samog blendera. Bravo. Čisto da znate da to ne činite, jer će brzo tupiti nož. I sve to naravno ravnomerno raspoređujemo u kalupe za tart. Ja ću sad samo pokazati da je važno konkretno da se dobro, dobro pritisne. I da se rasporedi i po ivicama. Tako je, da se rasporedi i po dnu i po ivicama, jer želimo da dobijemo, da kažem, korpice. Evo, u principu, to bi trebalo da bude ovakvog izgleda. I mi ćemo sada sve te kalupe koje budemo obložili staviti u zamrzivač. Ja ću samo zamoliti da staviš, recimo, ovaj da se hladi. Zašto? Treba malo da odstoji. Pre samo postupka pravljenja kreme, nakon što smo potopili, ja ću te zamoliti da mi pomogneš da istopimo belu čokoladu. Okej, to sam mi rekao. Tako što ću staviti samo, evo, uključit ćemo šporet. Evo ja prelazim.
Tako je. Ovde. To nam je ova ringla ovde. Dakle, spremili smo kokosovo ulje i belu čokoladu. I belu čokoladu. Kokosovo ulje zapravo se stavlja više preventivno da čokolada ne bi izgorala. Tako je, tako je. I nekako je glatka, mekana tekstura. Dobro, i tome dodajemo. I ubacimo negde oko 50 grama sirove bele čokolade. Pošto je naravno sve raw, sve je sirovo, nema šećera. Dobro. Dodajem tome čokoladu i vodit ću računa da ne izgori. Tako, dok ti mešaš i topiš belu čokoladu, ja ću ovako iscediti indijske orahe, pošto je neophodno za sam postupak pravljenja kreme. Dodajemo. Sada pravimo savršenu njami ukusnu kremu od bele čokolade. U tu svrhu dodajemo potopljene prethodno indijske orahe. Dobro. Zamolit ću te da ubaciš ako se istopila čokolada, ako ne, ja ću... Evo, treba još 15 sekundi, bukvalno. Javor, sirup organski naravno ide. Recimo, jedna četvrtina šolje je sasvim okej. U sve to dodajemo jednu četvrtinu šolje bademovog mleka. Za početak prosto dozirajte, nemojte sve sipati da vidite samo kako se tekstura ovaj kreme ponaša. Tako je, super, može. Hvala najlepše. Bela čokolada. Odlično. Već mi mami nepca. Meni toliko se ovdje miriše da bi sam... I lepo miriše. Ja uskočila taj blender. Da možemo da prenesemo ovaj... Pa ukoliko reše da naprave, sigurno će uživati kao i mi. I sad krećemo u postupak, znači, blendiranja i želimo da dobijemo potpuno, potpuno, potpuno glatku kremu. Dobro. I naravno, to je pametnjaković najbolje zna. E, sad smo, znači, dobili željenu teksturu kreme od bele čokolade. Ja bih sad uzela jednu slamčicu i pobegla sa tim. Ovo dođe kao najbolji neki šejk. Savršeno miriš. Znači, apsolutno savršeno. E, hvala, draga. I ovo ćemo sad izlijemo u staklenu ili plastičnu posudu, šta god apsolutno imate kod kuće. Ovo je znači filt bele čokolade. Mislim, kad bi mogla samo da vam dočaram kakav je miris, sve bi im bilo jasno zašto vam to reagujem. Kao što rekao, moraju probati, ali... Evo, drago, ostavit ćemo ovo sa strane. Da, sa strane. Hvala. Draga Mila, nakon što smo završili krem od bele čokolade, prelazimo, kako sam ti već rekla, na ljubičastu magiju. Kao što sam je već pomenula, potopljeni indijski orasi, recimo do sat vremena, savršeno bi bilo. Dobro, ubrosimoš, ja sam to gledala, da li treba ti dodati? Da, nema problema, nema problema. Znači, dodali smo jednu šolju sirovih indijskih oraha. Dobro. Sada ćemo dodati 3 kašike supene organskog javorovog sirupa. Čisto malo, onako da prirodno zasladimo. Malo slađi ukus, nikom nije smetao. Apsolutno. A opet je, kažem, stvar ukusa možete dodati po želji, u zavisnosti koliko slatko, da kažem, volite. Dobro. I sada stavljamo oko 80 grama borovnica. Dakle, to je jedno celo pakovanje. To je jedno celo pakovanje, sasvim dovoljno. Dobro. I za kraj dodajemo 1/4 šolje bademovog mleka, kako bi se to onako lepše... Zaista je ljubičasta magija. A mislim, sudeći po tome kakve sve sastojke stavljamo za ovaj fil, možete samo da zamislite koliko je to ukusno. I konkretno, znači, krećemo sa postupkom blendiranja. Želimo isto da postignemo teksturu kreme kao za belu čokoladu. To je da bude potpuno glatko, bez ikakvih, da kažem... Gromuljica. Gromuljica. Krećemo. I to bi bilo to. Znači, dobili smo kremu od borovnica. E sad, kad smo dobili, znači, konkretno i ovaj fil od borovnice, ja ću ga ostaviti u posudi za blender. Dobro, sad ja bih te zamolila da mi malo asistiraš. Evo. Sad ćemo izvaditi korpicu iz zamrzivača koja je zadnike oko sat vremena odstojala. I stegla se. Izvoli. I konkretno... Jel ti treba još nešto? Evo, apsolutno. Možemo i ti i ja zajedno da se igramo. Pa ćemo da šaramo. Ja sam za igranje uvek. Šta je potrebno? Potrebno je, znači, konkretno imamo 2 dobijena fila. Ti možeš belu čokoladu, ja ću fil od borovnice i bukvalno proizvoljno možemo da prelijemo
sam tad. Znači, nasumično stavljamo? Apsolutno nasumično, mislim, ako želite. Na kraju može čačkalice zapravo se uzme da se prošara. Jeste, možete da šarenite kako hoćete. Apsolutno. Ti staviš malo borovnice dok ja donesem jednu vilješkicu. Evo, to bi otprilike trebalo da bude to. Evo, ti slobodno malo šaraj. Ovako malo se zaigrala. Može, može. Baš je lepo. Aj, baš ti hvala. Sviđa mi se. To je sve, tako? Tako je. I sad ćemo onako što ja volim da kažem kao cherry on top da ukrasimo. Ok. I naravno, bilo koje sveže voće imali kod kuće, možete ukrasiti. U ovom slučaju imamo ove divne jagode, naravno, Iceberg Salad Centra. I možete, recimo, borovnice. Ja lično nekad volim u zavisnosti od sezone koje je na proleće, leto, da krasim i svojim cvećem iz bašte. Tako da prosto... Dakle, prvo ukrasiš, pa onda ide u frižder, da se opet stegne. Jeste, to svakako jeste postupak. Ovo je zaista prelepo. U suštini to bi trebalo da bude to. Recimo, ako očekujete goste ili neko se nije najavio, u suštini ne treba više od pola sata da se ova poslastica stegne i ona je zaista spremna za posluženje. Nadam se da vam je bilo interesantno, korisno i da je zaista super brz recept, a ono najljepše tek predstoji. Hvala vam i prijatno. Naravno, pratite naše recepte kao i Karolinu. Mi se vrlo brzo vidimo sa nekim novim receptima. Ćao! Ćao!